Moram da vam ispričam priču o Friday the 13th. U stvari, ovde, u Camp Crystal Lake smo došli. Gdje Jason živi. Ovde se desilo nešto Legend strašno. Legenda kaže da živi ovde. Da. I taj, da su mu ubili mamu. Ej, ti, brate, da se spršeš! Legenda kaže da su mu ubili mamu. Cero! A? Pogledaj mog medveda, ali ti se sviđa. Fuck you! Slušaj, pričam spuki priču istinitu. Okej, okay, kupio sam ga, hoću da kažeš da je lep. Divan kaži je. Da je lep. Divan je. Znao sam. E pa fucking shit! Pusti me da pričam! Tišira svi! Sada ću da krenem da plešem. Okej. Okay. Okej! Okay. Da ću pokažem kako se pleše! Svi znaju da je ovako bilo petak 13. Da, ovako je počela se. Glovin, Stixi, Viking, da. Kolašić. Tako je. Op, e, okay, sada okay. Nastavim. Ubili su mamu. Buu! Okej. Okay. Fuck, evo pare, samo šutite više, šutite! Ubili su mu mamu, kamperi ovde, otkinuli u glavu i sakrili je neku štalu. I onda je Jason odlučio da je sve, i onda je Jason sve pobio i... I jesi siguran da tako ide priča? Da, mislim, to je, tako sam ja čuo tu verziju, znaš. A, okej, okay. Mm-hmm. Jer sam mislio da se njegova majka ubila, ne nije se ubila, E, znaš šta, zaboravi samo, okej, okay, dobro se... Šta nam bupi kolačiću, nije na tim da pričaš, ja pričam. Da ga spasi iz jezera jer se davio. Da, i njegova mama je bježala i onda upo frke vrištala i rekla i aaa, i ovako je plesala. Fuck, Jason is gone. Da, e, fuck, nije ovako plesala. E, tako je plesala, upravo, ovako tako je bježala, tako je bježala. Bježala je tako... Tako bježala? Da, ovako je... Ti misli staro žena da beži ovo da radi. Da. Fuck. Ej, nećemo se više šaliti. Ali Jason je stvaran. Bježi. Evo ga. Bježi. On je stvaran. On je stvaran. Jason je stvaran. Idemo na led. Bježimo. Poledio je. Dođi. Gde je Jason? Gde je Jason? Idemo pokažem par stvari. Okej. Okay. Dođi na tetu i pokažite mi devojke. Tako je. Plešmo na kremp, Crystal kremp. Kremp. Oh my god, ova Catwoman je normalna. Šta radi? Ali jednu stvar nisi znao. Šta nisi znao? What's the matter with you? Oh my god, ubio me, ti si Jason bio! Cookie Jason! Džubre jedno! Legendice moje, igramo Friday the 13th. To je petak 13. u Fortniteu. Biće, dobrodošli u Camp Crystal Lake, gdje svaka sekunda prstam da plešem. Dobre, jednu ću ja plešem dok ja čitam. 6 kampera mora da prežive kroz noć. Ili da pobjede Jasona, da pobjede igru. Tako je, legendice, idemo da igramo petak 13. Iggy, jesi spreman da budeš Jason? Ja sam rođen. Ki. Ka. To je najbolje što mogu. Bilo je super, inače ti kuki kolačiću, oh, tufahio, kurabio, buklavico. Ulazimo. Ja sam ukusan. Ulazimo, idemo. Hard da krene, ovdje imamo pustu. Imam ja start, ja sam glavni igleda. E, dobro. Uuu, idu ni. A gdje su ostali? Mislim da smo se spawnovali na različita mjesta. Je siguran? Da, ja sam sa trojicom, sa dvojicom. Ja sam pored tebe. Pa da, to ti kažem. Ja tim iksa. Pa ovi su sigurno ovamo drugde. A u timu? Što nisu ostali da, u timu su. Pa tu su samo i stadi. Evo, čekaj, nije, vidiš, ulaze. Oh my god, ti si Jason. Ja sam ja Jason. Zaboravi to onaj uvod. Legendice, zaborav tu uvod, ja sam Jason. Ako ovaj video budemo preko 7000 lajkova, bit ću opet Jason. Biću još nešto. Skine go. Ima da budem goli Jason. Al fuck, ne mogu uzmem pušku. Shut up. Dolazim po vas. Možda je neko drugi, evo ga neko. Možda mogu da ga ubijem. Eto me. Oh my god, evo ga. Kremp. Camp Crystal Lake! Wow, koliko mapa idu. Ej, ko si ti? Ja sam ubio nekog. Jel sam ja Jason? Ko je Jason? Ja sam ubio nekoga. Ja sam Jason! Imaš puške? Nemam puške. Pa Jason nije puške, imam mač. Pa nemam ni ja puške i mogu da ubijam. Dođi vamo. Dođi vamo ti! Koga ti, džubre, jedan pleši mami svojoj, čuj! Jason, znači dođe. Ubio sam još jednog. Eta ve. Neće mene Jason da uhvati. Peace out! Check out this fucking guy. Džubre jedno! Eto ve. Palim ja iz ovu igricu. Dolazi džubre jedno! Ko je ovaj? Umri džubre jedno. No! Ubio sam još jednog. Dođi vamo džubre! No!
Fuck, just clutch it. Oh my god, I'm dead! Oh my god! Shut the fuck the fuck up, TC! You're right, no! Yeah, Jason! Ubijam sve! Pet ubistava! You're right, no! Ti ružni kolačiće, dođu vamo! Ispljuva se sam! Drop box! Oh my god! Udara me! Ubija me, džubre, jedno! Oh my god, napali smo Iggy! Kako se ovo igra? Koje je cijeljice? Pokupio sam bombe, Iggy, sad mogu oružje kupit. Jesi sad ti Jason? Da. Eto me! Pika, pika! Gdje ste? Jason je dolazi! Dolazi po vas, Jason. Mimi! Džubra jedna! Niko se ne zna da sa Jason cerom! I'm out! Ti si out, govno moje. Dođi, džubre! A šta plaćeš? Headshot! Gotov jedan, hehe, niko ne ide, ne bježi Jason ceri. Gdje si džubre, jedno čujem te. Džubre! Fuck you! Jesi tu? Vidio sam te kolačiću izlazi iz tog zbunja. Ma da te riješim. Oh my god, džubre, stani na mjestu! Umri džubre jedno. Dođi vamo sad ću ti. E pa fuck, neće više ni cera Jason hodat. Džubre jedno! Jesi ovo ti? Jesam! Dođi džubre jedno! Dođi vamo! Fuck you cera! Fuck you Iggy! Neće više ni Jason cera hodat. Naučio je da vozi auto. Džubre jedno, kako skočio sam na auto, ko Super Mario? Bezi! Gdje si glupi kuki? This is a rave, not a Halloween party! Ne! Ne, džubre jedno! Džubre jedno! Iggy je sto! Oh my god! Shit! Kako ovaj ima pušku? Za ime... Oh my god, ubi me! Vidimo se, pisao! Bezi, Jasone! Ubio sam ga! Ma to! Victory! Jason Cerix wins! O, i mogu, ja sam Jason. Ozbiljno. Oh my god, Iggy! Brže! Ki, ki, ki! Sad da pije. Mama! Sad znaš Iggy? Mama! Sad da glupi Jason. Upću te. Sada ću da se boostujem skroz. Jesi ti mene? AAAAAA! Shit, ki, ki! Oh, shit! I'm coming! I'm coming, nemoj da poličiš cero! Ajde, paničiš, oto to. Džubre jedno! Primjer je! Glupi Jason, misli se s cerom zazad, niko se ne zna s cerom. Ti kuka, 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 ki, ki, ki. Jesi tu nekda? Eto ti, smrdo! Jesi ti bacio smrdu? Da. Eto ti. Oh my god. Umri, usmrdi se Jason, jednako smrdiš. Jason, ima puški u arsa. E, jesi joj headshot, ha? Eto me dolazi, Iggy! Džubrad, na moje ostrve! Ostrve. Ostrvo! Camp Crystal Lake! Eto, vi ste u ovoj kući. Molim, nisam ja u ovoj kući. Izgledajte iz kuće. Izgledajte iz kuće, ovo je moja kuća! Džubre, jedno, tu si kolač u ružni, kolači su u odvratni. Ti kuki... Ej, pari, Iggy. Ovo je malo nezgodna situacija. Iggy. Žao mi je, padi. Ej, a jel si znao? Tako, aaa! Dođi vamo, džubre, jedno! Dođi među drveće! Dođi vamo. Fuck! Dođi vamo među drveće, a? Run! Run, motherfucker, run! Dođi vamo, džubre, jedno. Nisam tu! Glupo, kolačić izgledaš ko drvo. Džubre, jedno, on će meni. Tako je, bježi, bolje bi ti bilo. Gdje si kolačić ružni, znam da si onda... Nisam tu, bježi! Džubre, jedno, znam da si tu negdje. Gledaš me, vidiš me iz čoška. Oh my god, na drve tu je majmun, garant! Nisam na drve. Tu. Maga, ko je ova cura sad? Ma džubre, jedno! Šta radiš tu? Sram te bilo, pratiš iza mene, gdje si bio? Gdje racetal, odakle mi?
Vidi ovdje pištolja. Oh shit! E pa fuck you, curce.